Kockalonu. Izgleda da nismo uspeli da ostvarimo cilj. Mi! Ali čak i neuspeh manje boli kada je ostvaren timski, ili da? Za sve si ti kriv! Ja kriv? Ti si taj koji je ukrao pogrešan tajni recept! Nisam znao da ima 2 boce! Ma naravno da nisi znao, kad imaš šećernu vunu umjesto mozga! Ne, ozbiljno, stvarno ima. Pa, ne bismo uopšte ni bili u ovoj nevolji da ti nisi bio sebičan i zao! Da, bio sam sebičan i zao, dok ti nisi pokvario sve s timskim radom! Povuci reč! Ti si mi najgori partner u životu! O Neptuna mi meša đubre i plastične flaše. Pogledajte me. Postao sam isti kao i svi. Divljak, kukavica, sebičnjak. Čitav grad i nekada dobri stanovnici pretvorili su se u bezdušne nakaze, koje misle samo na sopstveni Na opstanak? Da! Skroz smo se udaljili jedni od drugih. Svako je postao pusto ostrvo, koje misli isključivo na sebe. I u ime čitavog ribočanstva neću dopustiti da se to desi. I zato, ako je potrebna žrtva da se vrati koralovo slavno kao što je nekada bilo, onda sam spreman da se žrtvujem za tim. Čuli ste ga? Žrtvuj ga! Žrtvuj ga! Žrtvuj ga! Žrtvuj ga! Žrtvuj ga! Žrtvuj ga! Neka žrtvovanja počne! A ja mislim da je moja vrsta primitivna. Ne plači, momče, sve će da bude u redu. Za nas! Ma ne plačem da sam krava. Osjećam kibine pljeske. Tako je, misli o lepim stvarima. Sad! Dečko je u pravu. I meni mirišu. Dobro, Sundjer baba, nađi je. Čekaj, znači sad možemo da skinemo ovo. Pronađi tu kebinu pljesku. Ajde sad svi za mnom. Moram da napravim koju kebinu pljeskavicu. Miris dolazi odavde. Idemo, ljudi, mislim da je odmah iza brda. Ne možemo da idemo gore na površinu, nećemo moći da dišemo. Okej, svi sporedni likovi razlaz. Da, s vama sam, ljudi. O, stani, Lidnjislave, ti ćeš tamo gore, s nama. Bole me stopala. Patriče, ti ne imaš stopala. Zar je to fair? Ti imaš stopala, Sandy ima stopala, Lignjoslav ima stopala. U stvari ja ih imam 4. Ne radi se o stopalima. O čemu se onda radi? Radi se o tome da budemo tim i da se držimo zajedno po svaku cenu. Jedini način da idemo gore je da se pojavi dobra vila lično i podari nam moć da dišemo vazduh. Mehur! Sundjer, Bobe, ti poznaješ ovo čudo? Nemoj da nas povrediš, žao nema što si dobio otkaz. Povredim?
Vratio sam se kroz vreme samo da vam se zahvalim. Zaglavio sam na tom poslu eonima. Trebala mi je promena, ali sam se bojao da išta promenim. Pa, Mehure, drago nam je što smo ti pomogli. Sada je moj red da pomognem. Dovešću vas bezbedno na površinu. A sad, brzo, svi vi, uđite mi u usta. Ajde, ljudi, idemo! Nema šanse da ti ja sad uđem u delfinova usta. Da, taj bi da nas prezalogaj za ručak. Ljudi, ako Mehur ima hrabrosti da napusti dosadni posao bez perspektive i putu kroz vreme da bi nam pomogao, onda i mi treba da imamo hrabrosti. Ni slutio nisam da će me pojesti delfin. Ne, da nas je Mehur pojao sa žvakao bi nas i spustio bi nas tamo. Ovo je samo vožnja i to sa stilom. Nema baš puno mesta za noge ovde. Pa da nemaš čak 4 stopala? Mala polka, nikad se ne kriju belim čarapama. Šta se dešava? Naježio sam se.